Ali je lep ovaj svet, onda potok, onda cvet, tamo njiva, ovde sad. Pogledajte ovo, pronašla sam letopis iz 1975. godine. Baš su zanimljive ove stare fotografije. Pogledajte ove frizure, kakva je to bila moda. A ovdje je dan škole 1988. Pogledajte, prošlost naše škole je u ovim letopisima. Mogli bismo i mi da napravimo nešto poput ovih letopisa. Nešto što će ostati posle nas. Možda da napravimo neki filmić. Da, odlična ideja da prikažemo kako izgleda život u 2025. Da ostavimo svoju priču budućim generacijama. Šta mislite da ceo jedan nastavni dan svi u školi posjetimo Čika Jovi? Taj dan možemo nazvati Zmajeta. Snimat ćemo učionice, hodnike, odmore. Snimat ćemo sve učenike naše škole. Možemo da uključimo i nastavnike. I snimiti zabavne trenutke. Hajde da napravimo uloge. Ali bit će tu dosta posla. Snimatelji, scenaristi, kostimografi, voditelji. Montaža će sve spojiti. Ja mogu da dodam muziku. Mislim da će ovo biti sjajna ideja. Ali je lep ovaj svet, onda potok, onda cvet, tamo njiva, ovde sad, eno sunce, evo hlad, tamo dunav, zlata pun, ovde trava, ovde slavuj pesmom. Kako se zoveš? Ja sam Rasko Saborac. Koju si pesmu odabrao danas da crtaš? Zbog čega ti se ta pesma najviše sviđa? Obožavam prirodu i volim sve što je u toj pesmi. A sada kada bi imao čarobni štapić, imaš jednu želju, koja bi to bila? Da sklonim svo nezdravo u prirodi. Znači, svo smeće, sve to što baca da uklonim. Koje su vam omiljene pesme od Čika Jove? Meni je Šurani Dragan, meni je Lili Pojsu. Prštim i stanem za vrata, kak se srdim i srdim po 2, po 3 sata. Pitaju me i otac i tetka i mama, šta je tebi Jevice, ja ne znam ni sama. A kad čelo razvedrim, to me stane truda, onda pitam sebe samu što sam bila luda. Gospodine doktore, zvala sam vas mamu, lutka mi je bolesna, gledajte samo, pipnite je obreze, pipnite je čelo, meni se bar čini užasno vrelo. Influenca velika, a umreti neće, nemojte je ljubiti da na vas ne priđe, lep ću je propisati prašak svakog sata, a usto neka je protalja vaša babanata. Limonadu pravite u velikim čašama, ako joj se ne pije, popit ću je s nama. Ali je lep ovaj svet, ovde potok, ovde svet. Ali je lep ovaj svet, ovde potok, ovde svet. Tamo njiva, ovde sad, tamo njiva, ovde sad. Ne valja ubiti. Ne može mi to. Gdje god nađeš zgodno mesto. Tu drvo posadim. A drvo je blagodarno pa će ga nagradim. Nagradit će izobiljem hlada. Roda svoga. Nagradit će bilo tebe, bilo brata tvoga.
Jovan Jovanović Zmaj. Jedan sam ja, dva ja i ti, a jedan i dva su zajedno tri. Četiri ima strane sveta, nebom leti 5 kometa. Na drvetu 6 grana, u nedelji 7 dana. U otavi 8 noža, 9 mači života. Dok se ih padaju u nesvest, kada im odbroje do 10. Jedan žuti mesec sija, jedan, dva su oka hajnolija, dva, kad dođu tu, 3 su zuba, 3. Kako se zoveš? Nikola. Šta je zmaj? Pa zmaj je leteća mitska životinja koja bljuje vatru iz usta. Hvala. Bio jednom jedan kralj, pre njega isto bio jednom neki kralj, pre njih bio Čukun kralj, ali ovo sada nije priča o njima, svima znaju. Ovo je priča o danu kada dođe kralj, najmlađem sinu da da šta? Mači zadatak da ubije zmaja. Ovaj na to prosto reče ne da radim tata. Zmaj mi je uzeo brata pa brata, svaki 20 leta eto zmaja na vrata. To nije normalno tata ako nisi znao, to niko osim nas više ne radi tako. Zar te nije sram, na obraz mi bacaš kalj. Idi da biješ, idi da gineš, to je vazda naše krune plan. Za dobru pogibelj uvek se nađe zmaj. Ja bih da pevam, da sviram, igram, mača i plača, tu imaš ipak. Čuješ šta ti kaže ritam taj. Nemoj samo da pukaš svima, mrdni starim kupovima. Kada se vidi zavidjet će zmaj. Ja bih da pevam, da sviram, igram, mača i plača, tu imaš ipak. Čuješ šta ti kaže ritam taj. Nemoj samo da pukaš svima, mrdni starim kupovima. Kada se vidi zavidjet će zmaj. Evo šta? Nije samo staklena cipela, nego je sve na staklenim nogama. Znao Savčika i ovo zmaja. Šta bi ga pitao? Zašto je htio da smisli toliko pesma za decu? 3, 2, 3, 4, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 2, 2, 3, 2, 8, 7, 5, 9, 8, 6. A, 2, tu je tre, tu je tre. Ajde, zajčaj. Hallo, ich bin Love, ich bin 11, ich komme aus Serbien. Hallo, ich bin Nina. Ich bin 11. Ich mag Ball. Ich bin Nemanja. Ich mag Fußball. Lep ovaj svet, ovdje potok, ovdje cvet, tamo njiva, ovdje sad, sunce, evo hvat. Ali je lep ovaj svet. Jovan Jovanović Zmaj. Ali je lep ovaj svet. Ovdje potok, ovdje cvet. Tamo njiva, ovdje sad. Evo sunce, evo hvat. Ali je lep ovaj svet. Ovdje potok, ovdje cvet. Tamo Dunav, zlata put, ovdje trava, ovdje žbur, ali je lep ovaj svet. Ovdje potok, ovdje cvet. Slavulj pesmom, ljulja luk, da ga sluša i moj drug. Mi želimo mir, mi želimo ljubav i da svima bude bolje, da svako bude dobre volje. Želimo mir i danas i sutra, samo tako ima smisla da se budi svakog jutra. Podmečki odmah, otprilike ovako da ti misliš da je sad on živ, koliko bi imao godina? Otprilike. 10 godina. Urč, Teodora, šta bi vi radili da primete sad imate čarobni štapić?
Ja bih ulepšala našu projektu. Dobro, a pošto vi sada 5. razred, koji ima omiljeni predmet? Meni je omiljeni predmet. Meni je omiljeni predmet. Dobro. Da biraš između moći da budeš nevidljiv ili jedno cijel dan ili da letiš, šta bi izabrao i zašto? Ja bi odabrao da letim, a to što jednostavno kad si nevidljiv ne možeš samog sebe vidjeti, pa ne možeš vidjeti gde hodeš, a kad letiš možeš cijel dan da letiš po vazduhu i da radiš sa tobom. I gdje bi prvo letio? Šta ti pada na pamet? Kino. Ej, treba nam nešto da daš kolačku i ovi znanje. Pa ovako, ti glumiš Čikajovu, a ja Zmaja. To su dva pesnika. Stavlja se stil pa su to dva pesnika. 100%. Čikajova piše pesme za decu, a Zmaj piše ozbiljne pesme. On je kao ozbiljan. Ozbiljno ozbiljan. Dobar dan, deco. Dobar dan. Znači, vi ste Čikajova, imam pitanje za vas. Gdje da pronađemo Zmaja? Evo mene. Rekla sam, dvojica. Mi smo jedan pesnik. Čekajte, Čikajova i Zmaj, to je ista osoba. Tako je. Ali zašto onda dva imena? Jedno je za decu sa osmehom, da pesma priča kao igra. A drugo za ozbiljne stvari, da reči budu snažne kao udar groma. Znači, kada pišete za decu, vi ste Čikajova, Da. a kada pišete ozbiljne pesme, vi ste Zmaj. Upravo tako. To je kao da jedan pesnik ima dve duše. Ne dve duše, nego jedno srce kojeme da bude nježno i hrabro. Šta je za tebe kaligrafija? Pa kaligrafija je za mene umetnost u kojoj mogu da se izrazim kako želim. Ćao, kako se zoveš? Mateja. Šta je tebi najzanimljivije u kaligrafiji? Pa u kaligrafiji mi je najviše zanimljivo to što nema kraja ideja. Uvek možeš da izraziš šta ti stvarno misliš i da daš sebi slobodu. Nosim ga ovamo, nosim ga onamo, pokažem mu knjigu, hajde da čitamo. Neće ni da prede, a još kako ume. Šta god rečem, čini se ko da me razume. Zima, zima, pa šta je, ako je zima nije lav? Zima, zima, pa neka je, ne buj se ko je. Čigra i deca, naša čigra lepo igra, sitno teze pravo stoji, jer se boji. Uzo deda svoga letno ga u pivo. Teško svakom koji ne zna. Dobro, završi stihove. Teško svakom koji ne zna rad, ali... Kao robot. Jao, pomagaj, izađe mi treba. Bravo! Eins, zwei, drei. Guten Tag, hallo, wie geht's? Guten Tag, hallo, wie geht's? 4, 6, 7, 8, 9. Welcome. Today we are learning about Serbia's great poet, Jovan Ivanović Zmaj. Did you know he had a very famous fan? Meet Nikola Tesla. Mr. Tesla, I am truly honored. Your words bring light to the soul just as my electricity brings light to the world.
Ah, Nicole, my boy, your science is wonder, but you still read the poems of an old man. Tell me, which poem is your favorite? Nije znanje, znanje znati, već je znanje, znanje dati. Neobična igra reči, zar ne? Najzad lepršava i laka, ova misao koju je zmaj davno izrekao je toliko dubokovna i bitna i zato krasi školsko dvorište naše škole u Ledici. Zašto? Ova misao treba da bude vodilja svih učitelja i nastavnika. Jer svaki učitelj i svaki nastavnik ima odlično znanje, ali je pravi samo onaj koji to znanje ume da prenese svojim đacima. Mi smo želeli da pokažemo koliko su ove zmajeve reči važne i da je on, znamo da je on bio učitelj i da je znao znanje da. I ne samo da je znao tad znanje da, nego zna i sad. Pačija škola. Jeste li čuli kumu, verujte bez šale. Otvara se škola za pačiće male. Pa se onda šetao s ozbiljnošću krutom, učio i knjigom i prutom. Učio ih od srijede do petka, ali se nisu odmakli dalje od početka. Ništa više ne nauči pačurija ta, nego što je i pre znala. Ga, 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 ga. Godine su teške, zgurila se baka, ali ipak voli i pesmu i šalu, uvek ima priču za dečicu malu. Mali komik. Čiha, čiha, 4 noge, sve 4 krute. Čiha, čiha, mi idemo na daleke pute. Napravila? Ne bi znala kazati da li je ovo zmaja stvarno Ksenija napravila. Vidi, stvarno Ksenija je napravila ovog zmaja. Kako se zoveš? Čarna. Šta za tebe predstavlja zmaj? Zmaj za mene predstavlja simbol hrabrosti i veličanstvenosti, a u literaturi se može koristiti u bajkama i u basnama. Hvala. Stvarno prejmo. Šta bi radila kad bi imala shvatiti čarobni štapić? Hvala. I znaš koja čika je ova zmaj? Koja? Iz vrtića. Koji iz vrtića? Drugi. Nego? On je bio napravio vrtić. Lepo. A da imaš čaroban štapić, šta bi uradio? Ja bih pretvorila svijet u led. To je baš lepo. Gde ja stadoh, ti ćeš poći, što ne mogoh, ti ćeš moći, kud ja nisam, ti ćeš doći, što ja počeh, ti produži, još smo dužni, ti oduži. Tu se slego život mladi, da se s grobom razgovara. I ti pade, dragi brate, nisam deco vas dok traje. Jel ti borba bila teška? Pokušajte, milina je. Šta si hteo, kud si pošao, tamo gde se stići mora. Zar je vera tako jaka, uvek jača od zlotvora? Malo nas je koji bi smeli,
al vas jaka sila kreće, zar ko može stići celi, ko posumnja nikad neće. A ko behu oni divni koji su te napred zvali, koji su te ojačali, koji su ti krila dali? To bejahu ideali. A gdje buduće generacije? Ovo je naša škola 2025. godine. Dani puni smeha i prijateljstva, učenja i uspomena. Nadamo se da vam se svideo naš sajam. Nastavite da gradite školu. Nastavite da pišete i snimate svoje letopise. Nekome će to jednog dana biti vrlo dragoceno. Srećan dan škole! Neka cveće, neka sunce bude deo našeg sveta, neka srećna i zdrava bude cela planeta. Neka cveće, neka sunce bude deo našeg sveta, neka srećna i zdrava bude cela planeta naša. Ne daj da ti drugi govore, ne daj da te drugi promene, budi samo svoj. idi dalje i reci svakom neka zna da večno traje ljubav. Neka cveće, neka sunce bude deo našeg sveta, neka srećna i zdrava bude cela planeta. Neka cveće, neka sunce bude deo našeg sveta, neka srećna i zdrava bude cela planeta naša. I ne daj da ti drugi govore, To je život tvoj. i ne daj da te drugi promene, Budi samo svoj. idi dalje i reci svakom neka zna da večno traje ljubav.